Nikoleta Novak voli decu, književnosti i životinje. Ona je mama po zanimanju veterinar, a u slobodno vreme piše za decu i mlade. Ako nije u veterinarskoj ordinaciji ili u akciji sa decom, Nikoleta je onda na hipodromu. Konji su njena velika ljubav, a jahanje hobi. Kako kaže, upravo na hipodromu rađaju se najbolje ideje za nove knjige koje objavljuje izdavačka kuća Pčelica iz Čačka. Moje knjige kreću od onih za najmlađe. Prve moje edicije su slikovnica. Ima slikovnica Jedan dan sa životinjama u kojima se pominju sve životinje. Provodimo dan sa konjem, kravom, svinjom, ovcom i te sam slikovnice radila pre 10 godina. Onda su sledili čitavi nizovi slikovnica, edicije slikovnica. Imamo Priče iz šume, imamo Kada su veliki mali, Prijatelji iz savane. Tako da, u stvari, moje knjige su rasle s mojom decom, jer kako su moje deca rasla, tako se i uzrast za decu za koju pišem menjao. Tako da su poslednje dve izdanja Kad si meta puberteta za dečake i za devojčice. I te dve knjige se bave aktuelnim tinejdžerskim pitanjima. Poslednje što sam radila je roman za srednjoškolce i starije. Svrstavaju ga za mlade, ali jednako i za odrasle, koji se zove Poziv. Autorka ističe da je inspiraciju za roman pronašla u svakodnevnom životu. Knjiga se u stvari bavi potragom za biološkim roditeljima. Glavni junak je usvojen i on pokušava da pronađe svoje roditelje, a inspiracija mi je bila u istinitoj priči jedne moje prijateljice koja želi da pronađe svoje roditelje, koja zna da je usvojena, ali nije ih do sada pronašla. I nekako sam htela ovom knjigom i da nju podstaknem da nastavi u toj svoj potrazi, jer je i njoj jako bitno i svakom od nas je jednako bitno naći korene. A glavni junaci knjige su devojka Ema, koja je negde ima 17-18 godina, treće srednje škole, i mladić Stefan koji živi inače u Kanadi, ali je našeg porekla, on ima 21-2 godine. I oni se sreću u Beogradu, on posle dugo vremena dolazi u Beograd i zajedno kreću u potragu za njegovim roditeljima. Ova na izgled jednostavna priča, u kojoj se u maniru detektivskih romana otkrivaju detalji koji vode ka sledećoj etapi radnje, zapravo krije mnogo više od toga. Knjiga Poziv počinje kako se glavna junakinja pita šta bi se meni desilo da dobijem poziv sličan kakav je u pesmi Party Breakersa Milion godina. Jedan poziv menja sve. Da li postoji takav poziv koji ti promeni sve? I tako počinje sam roman i onda se dalje vodi radnja kroz niz zapleta. Poziv u stvari predstavlja i potragu za samim sobom, poziv da se pronađem ja, da se pronađu moji koreni, da pronađem odakle potičem, ko sam ja zapravo. Tako da je višeznačno. Autorka ističe da je ovom knjigom želela da podstakne mlade da razmišljaju o nekoliko tema. Da razmišljaju i o zemlji svog porekla, da razmišljaju zašto je to bitno, jer u današnje doba deca sve više razmišljaju da idu u inostranstvo. Da moraju da osveste to zbog čega im je važno da saznaju ko su i odakle su, zašto ovaj mladić koji živi u Kanadi, gde ima sve i pruženo mu je sve, zašto mu je bitno da sazna ko je. Prve reakcije su bile od moje dece, jer one su mi glavni recenzenti. Ja prvo njima čitam sve što napišem i onda mi one daju savete i kažu, recimo, ovo ti je izraz koji mi ne koristimo ili ovo ti je dosadno, ovo ti je baš zanimljivo, ali meni je bilo jako dobra indikacija to što su one sve vreme, kako sam ja pisala, ja sam njima čitala deo po deo, hajde, piši dalje, da vidimo šta je dalje bilo, jako nas zanima. Te mi je to bio dobar putokaz da njihove generacije može da bude knjiga bliska, a i sada svi, dobro, verovatno zato što su moji prijatelji, kogod je čitao, jako im se knjiga dopala i reakcije su za sada stvarno vrlo pozitivne. Čitanjem ovog romana, iako mu to nije primarna namera, uči se jedna zanimljiva tehnika sagledavanja stvarnosti. Pokušavam da im objasnim i neke tehnike za savlađivanje stresa, za opuštanje na jedan diskretan način. Vidjet ćete, oni uče da pronalaze momente lepog u različitim situacijama. A jednako i
da podstaknem da se priča o toj temi usvajanja, da se priča i sa decom koja jesu usvojena, ali da druga deca shvate koliko je to bolan i težak proces za one koji kroz to prolazi, da moraju da budu kao prijatelji velika podrška ovim mladim ljudima, jer to su jako osetljive i bolne teme. Iako je poziv prvenstveno roman za mlade, sa podjednakim uživanjem ga mogu čitati i stariji koji su se uželeli uzbudljive priče sa elementima detektivskog i ljubavnog romana, sa napetošću trilera i snagom optimizma motivacionih govornika.